Jedna je od najpopularnijih mladih pevačica i u zemlji i u regionu. Izdala je nedavno novi album. Album, verovatno svi znate, to bi se reklo prema broju pregleda i svake pesme po na osob. Album Boginja, tako se zove. Milica Pavlović sa nama. Dobar dan već sad. Dobar dan. Kako sam lepo dva puta trepnula, dovoljno da ti napraviš lapsus na samom početku. Što me zbunjuješ? Pa zato što volim da vidim kakav si kad se zbuniš. Pa to ćeš često gledati. Ne. Šalu na stranu, evo još jednom dobar dan svima. Nadam se da ste se lepo probudili i drago mi je da se opet družimo. Da. Nama je drago pogotovo. Da, drago je posebno drago. Pa to. Kako ide album? Prvi tiraž je rasprodat. Tako je, mogu da se pohvalim i slagala bih kada bih rekla da nisam imala velika očekivanja, ali zaista nekako malo mi je podalje delovalo da treba da se desi to da ja rasprodam prvi tiraž, ali čak ni ja nisam znala tu informaciju dok mi direktor nije saopštio u toku snimanja jedne emisije. Dosta sam se trudila, dosta smo radili na ovom albumu, preko 30 miliona pregleda za mesec dana, sada je već prešla tu cifru i raduje me. Zadovoljna si. Pa ne znam što mogu više da kažeš. E sad, kada kažeš mnogo smo radili, puno smo radili, šta znači to? Koliko si zapravo ti dala celu sebe? Koliko je zapravo trajalo? Kada dve godine prošlo od poslednje? Pa jedno godinu dana aktivno smo radili na drugom albumu. Nismo želi da podlegnemo trendu, uopšte trenutne komercijale. Mene apsolutno ne interesuje šta je trenutni trend. Vodim se time i uzimam, biram, kupujem kompozicije kako ih ja osjećam, šta ja želim da ponudim. Smatram da ako sam ovde na sceni trebam da budem inovativna. Ali od početka si takva? Da, i ovo je jedan veliki izazov za mene. E si se plašila? Kao kako će to da prihvati publika? Jesam. Drugačija si u drugim prostorima? To je taj deo gde uvek budete pomalo skeptični, gde stvarno ne možete da uđete u um naroda i prosto da znate šta će biti hit, ali onako ako idete srcem, energijom, mora da vam se vrati isto, čini mi se. Koliko je pesama? Imaš sedam novih? Sedam novih? O, kako smo lepo informisali. Ajde dve. Da li možeš dve? Ja mogu da otpevam, nećete. On sve zna, samo da znaš. Pa znam da znaš. Sedam novih pesama. Zaista, evo, za pet godina postojanja na ovoj sceni, dva albuma, dvadesetak pesama, isto toliko iz spotova. Ali mnogo je to, kažeš, pet godina na sceni, dva albuma, neke tvoje kolege za pet godina se jedva usude da jedan album izdaju. Duple lav, volim glavom kroz zid i zahvalna sam Bogu što mogu da se bavim poslom koji zaista volim, koji mi ispunjava. Volim tu energiju ludačku koju ja imam sa svojom publikom na nastupima. Niko ne izađe ravnodušan ni trezan. I trudim se da im vratim na najbolji mogući način, a to je kroz pesmu i muziku. Dobro, evo i oni tebi vratili sa rasprodatim tiražom, 30 miliona pregleda. Koja ti je pesma najslušanija, je li Boginja? Pa mogu da kažem da svakim danom je sve neizvesnije. Nekako prve tri pozicije drže pesmom Oglasan na prvom mestu, koju je komponovao najpoznatiji grčki kompozitor, to je balkanski, Fivos, koji je čak i radio pesme za olimpijade. Zaista reč je o velikom imenu. Znamo svi za Fivosa, nekima je regularno komponovao, neki su krali, tako da. Neko ne znam, mlađe generacije ne znaju, pa ponekad volim da kažem. Poznat je. Zatim Boginja, Vladimir Uzdelac je odradio fantastičan posao, Baja Papaja koja opisuje situaciju svih baji trenutno u našem geto okruženju. A šta ti je bio tu cilj? Malo da isprozivaš današnje muškarce, malo da budeš nemilosredna prema njima, ili je to zaista da se pokaže jedna slika kako većina tih hrabrih muškaraca danas. Da. Pa pazite, ja vidim da na mojim nastupima i Baje Papaje pevaju tu pesmu. Tako da kako ko shvati. Prosto neka bude ona dvostruka igra kao što je još jedna pesma sa mog novog albuma. Šta se oni ne pronađu dupa, onda pevaju pa kao... Moram evo jednu da vam ispričam realnu situaciju koja je bila nedavno, to je preprošlog vikenda, petak je bio u pitanju, radila sam 18. rođendan u Podgorici, evo pozdrav za celu porodicu i za te blizance kojima sam pevala sa kolegom Petrom Mitićem. Najveći bakšiš sam uzela upravo na pesmi Baja Papaja, verovali bi ili ne.
I to je Baja platio. Neko rekao, Baja platio. Pa nije Baja. Što je najče od svega, nije Baja, pa Baja platio. Kakve su planovi Milice za dalje? Nastupaš non stop? Tako je, nastupam, ovaj promovišem nove pesme, družim se sa publikom. Očekuju me scenski nastupi za preostale tri pesme. Nekako sam podelila, prvo sam prve tri scenski prezentovala, to je još četiri, izvini, pardon. Tako da evo publika s nestrpljenjem očekuje šta će to Milica novo da uradi, šta će se desiti. Čekaj, koliko si spotova? Sedam novih pesama. A spotova koliko si stigla do sada? Samo je jedna ostala bez spota, nažalost. To je, mnogi kada vide to na YouTube-u, deluje im kao neka vrsta spota, ali ne, ljudi, to nije spot. A ti kad god izađeš na scenu, to nekako izgleda zaista kao spot, kao što ti kažeš. Pa da, volim, potrudim se i imam dobru komunikaciju sa ljudima iza kamere, jer zaista ovo, ja sam jedan izlog, a mnogo ljudi stoji iza njega. Gde nastupaš sledeće? Kad ideš? Gde ideš? Ideš na odmor? Hoće drago da te sluša, sve pa to znaš. Kvariš mi planove kod ako otkrivam u napred. Jesam speo to da kažeš? Za odmor. Volim ja tebe. Dobro. Ti smeš sve, tebi je sve dozvoljeno. Dobro. A i njoj uz tebe. To si ja šlepom. Uvijek se šlepaš uz mene. Evo sutra Grac. Već sam sekund 14. Tarapana Beograd, 15. Zlatibor kluba Libi. Ne sećam se. Aha, petak Nox, Sremska Mitrovica, subota, da li sad mogu da se setim? Čekaj, prestani da nabraš. Imaš ti vremena za slobodni, za privatan život? Dosta manje. Ima ona, ima energije i za privatni život i za nastupe, da. A ima? Da ima, naći će ona i vremena. Sam to tebe trebala da pitam. Kako se mi volimo energični ljudi. Ja sam se izletao malo pre sa odmorom, tako da. Mnogo ti hvala što si bila danas. Hvala puno vama, divno mi izgledate, moram to da kažem. Hvala takođe. Hvala takođe, mi tebe gledamo na televiziji, tako da. I ja vas na televiziji. Hvala ti mnogo što si bila naša gošća. Mi ćemo za kraj da vidimo i spot za tvoj pesmu. Ali pre toga Tamara da nam kaže.